Dobro veče, moje ime je Zlatan Kurjak. Svakako se pitate šta je ovo. Ukoliko ste lošeg materijalnog stanja, verujte mi, ne želite da znate šta je ovo, a još manje biste trebali da želite da ovo i uživo vidite. Ipak, pošto smo mi tu da vas objektivno dezinformišemo, evo priče šta je ovo i čemu služi. Ministarstvo za ekonomski oporavak zemlje predstavilo je novo oruđe u borbi protiv siromaštva. Beda eliminator. Vredne ruke konstruktora Jagodinske fabrike za preradu voća greškom su napravile ovaj uređaj jedinstven u svetu. Pravili gnječilicu za kruške, omaklo im se i eto beda eliminatora. No, čujmo kako radi. Beda eliminator skenira imovinsko stanje građanina i sa velikom preciznošću utvrđuje ko je za eliminaciju, a ko nije. Bogato društvo u vreme globalne ekonomske krize najlakše je naravno postići eliminacijom siromašnih. I zato... Poštovana publiko, dragi gledaoci, beda eliminator je večeras tu, čisto zlu ne trebalo. A i želili smo ovaj izum Jagodinske fabrike da predstavimo čoveku koji je si sam izumeo i otkrio mnoge zanimljive stvari. Čovek koga ne treba posebno predstavljati, jedan jedini, neponovljivi i originalni Raša Popov! Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer. Izvolite. Evo, Rašo, da vas upoznam, naša publika, publiko Raša, jeste znate od ranije? Znamo se! Vidim ih prvi put. Oni vas, verujem, po ko zna koji put. Rašo, čitao sam nedavno jedan tekst vaš o ovoj ekonomskoj krizi svetskoj, gde ste nazvali tim... novčanim vampirom koji sisa iz vašeg buđelara i svih ostalih. Pa da li mislite da je možda ovaj beda eliminator rešenje te ekonomske krize? Jeste ako će uspeti da spreči uzroke krize. A ne znam kako će to da spreči. Jer nije beda izazvala krizu, da. Nego bogataši su izazvali krizu. Bogataši izazvali krizu. Jeste. I krizu 1929. koja je nastala 4 godine pre moga rođenja, izazvali su bogataši. Njihova nezajažljiva pomama za profitom, ona je izazvala tu krizu. I ne znam, uvek sam se čudio. Njima se da mogućnost konjunkture, to jest da hapaju, da apaju ogromne količine bogatstava koje se na kraju istanje i pretvore se u pišvaser, ništa, u providnu vodicu. I onda oni počinju užasno da skaču pod podzemne železnice. Tako je bilo 1929. Sad je nekoliko već skočilo, ali sad skaču sa spratova. Popeli su se. Da, da, na višim su položajima. Jesu. Pa jedino možda ovaj beda eliminator malo da naštelujemo, da ne limiše bedne, već da eliminiše ove bogate, pa da bude bogati eliminator. Ali onda će svi ostati siromašni. Da, opet nema rešenja. Da, nema rešenja. Jesi to nas uče, kaže, bogati ljudi su ti koji mogu da stvore dobrotvorne priloge. Ja sam živeo u Engleskoj i onda je njihova jedna političarka rekla, tu se u školama deli besplatno mleko. Siromašna, gladna deca, to je onako kod kuće prigladna deca, dođu u školu i dobiju po pola litre mleka da popiju. Kaže, nećemo da delimo mleko. Mi smo svi bili revoltirani. Kad iziđe jedan magnat, predstavnik poretka, kaže, treba da ojačamo bogataše, pa kada ojačamo bogataše, oderemo ih porezima, pa ćemo onda iz njihovih poreza moći i mleko za sirotinu. Eto rešenja. Eto rešenja. Živeli. Živeli. Ja.
Rašo, kako vaši Mokrinčani gledaju na ovu svetsku ekonomsku krizu? Oni kažu, malo ako ćemo. Kako je kod njih? Pa pravo da ti kažem, Mokrinčani nemaju još kontakta sa krizom. U Mokrin je stigao jedan veoma imućan predstavnik srpskog kapitala i otkupio je svinjogojstvenu farmu. Tako da je sad to još u previranju. Čekamo da vidimo hoće li taj bogataš umeti da naneguje svinja koliko su pre oni kolektivni vlasnici mogli da proizvode. Inače u Mokrinu se proizvodile lendsat svinje, švedske pasmine, koje je trebalo da se izvozi u Grčku, ali onda je Grčka stupila u Evropsku uniju i rekla, e, ali vaše su svinje vakcinisane protiv raznih boleština, veterinarski vakcinisane, a Evropska unija zabranjuje vakcinu u mesu da se ne razviju hormonalni saftovi u organizmu, da ne dobiju muškarci sise. Ne, mora ovako neko gola svinja da se uvozi u Grčku. I tako je naša farma pandrknula. Rašo, vi ste, rekao smo, rođeni Mokrinčanin, Banaćanin. Mokrin je jedno zanimljivo mesto koje između ostalih iznedrilo i čuvenog pesnika Miku Antića. Jeste se družili sa Mikom? Mene pitaju, otkad znaš Miku Antića? Pa rekao, znam ga od svoje prve godine. Kad sam bio beba, video sam jednu drugu bebu u drugim kolicima i tako mi smo jedan u drugom blenuli. I tako je to jedno vrlo staro prijateljstvo, ali mi nismo život proveli zajedno. On je otišao 1941. godine sa roditeljima u Pančevo i on je stasao, intelektualno je stasao u izvanredno bogatoj pančevačkoj intelektualnoj zajednici. On se družio sa pančevačkim piscima i novinarima, to je recimo sredom, a petkom se družio sa pančevačkim glumcima. Pančevo je imalo profesionalno pozorište, a on je bio čovek pozorišta, bio je čovek scene, on je bio estradni pesnik, ali sad što je dalje odmaklo vreme, Mika Antić je sve čuveniji i sve omiljeniji pesnik. Otkriva se da je on bio pesnik zvezdanih sfera. U, to je velika stvar. Je Rašo nešto mokro u Mokrinu, kad se tako zove? Jeste. Mokrin je jedna uzvišica na 83 metra nadmorske visine. A tu su onda strašne planine. Taj centar gde je 83 metra zove se Breg. Kogo dođe sa strane, a našto Breg iz planina kad dođu Crnogorci, kaže, gde je tu Breg? Nema Brega. Međutim, mi to zovemo Breg. Zašto? Kad dođu poplave, onda se tu na Bregu ne poplave kuće, nego dole u južnom delu Mokrina, gde je 2 metra niže zemljište, 81 metar, to je duboka provalija. Tamo je tolika poplava da narod jauče i taj se deo Mokrina zove Jaukovo. Oni bi nam dobro došli za emisiju da zajaučemo. Na krizu jedno Jaukovo opšte. Ej, kad bi novine sad počele onako da jauču, kažem, štampe, da ih zovemo i medija, da ih zovemo Jaukovo. Naš kolega Mamlad Stamenković iz Vremenske prognoze želi baš nešto da vas pita u vezi rodnog vam Mokrina. Pa eno da pogledamo.